Dobroveče, hvala vam što pratite kanal profesora Zeca. Ja sam Milena Marić, administrator. Večeras sa profesorom razgovaram o mitovima razvoja. Profesore, dobroveče. Dobroveče. Nastavljamo razgovore o mitovima i danas ćemo da pričamo o mitovima, o razvoju i o mitovima. Pa dobro, mi Srbi smo mitski narod, da, tako da su mitovi. Da, mitomani. Mitomanija je ovako vrlo jedna rentabilna delatnost. Pa zaista ima više mitova vezanih za razvoj kod nas. Prvi je mit da ima neko ko brine o razvoju, da je to država. Ili personalizacija države u neku konkretnu osobu i sad mi svi sedimo i kažemo ima ko misli. Znači, ako jedno društvo dođe do toga da ima neko ko misli o meni, onda se ruši jedan bazični agens razvoja, to je individualno, ja sam čovjek, ja treba da mislim, ja treba da nešto uradim, ne mogu ja čekati da mi neko drugi uradi. Nažalost, mi smo dugo vremena živjeli u komunističkom sistemu gdje je taj subjektivitet, individualizam bio potisnut. Ti nisi dostojan da bude slobodan, ti si deo sistema, ti si deo grupe, ti si deo partije, ti si deo države. Ti samo treba da budeš u funkciji jednog šireg viši nivoa odlučivanja i tako dalje. I Boga mi to se dosta zapatilo. Teško je se to vratiti. Teško se vratiti na tu relaciju pojedinca, čoveka, građanina sa svim njegovim vrlinama i manama. Taj mentalitet podaništa, mentalitet da ja nisam odgovoran za sebe, to je dosta taj adolescentni odnos pojedinca prema porodici, prema grupi i tako dalje. Dosta je suzio mogućnost njegovog kreativnog delovanja. Jer te nacije, velike nacije, su zasnovane na mitu, individualizam, čovjek je to, on treba da reši, a da društvo daje mu šansu da reši, da ga ne sputava, da ga ne kažnjava, da mu da jedan jasan ram, jedan okvir u kome će se ponašati. Mislim da je to veliki problem. I ruski komunizam je tu inicijativu ugušio. Naravno je ugušio. Ti nisi kreator, ti si izvršilac. Svako individualno mišljenje u javnom diskursu zaživa se kao subverzivno. Vi sad kad bi pogledali istorijat, recimo države kao agent za razvoj Rusiji, bilo je skretanje pažnje da to ne ide na dobro, da to neće se dobro završiti, da će to se raspasti i tako dalje. Ti su, ko je izbjegao zatvor, taj još dobro prošao. Da bi na kraju taj se sistem urušio. Oni koji su tvrdili da će 80. godine se urušiti, bili su rasterivani topovima, da bi se 90. ti koji su držali aparat sile, oni su rekli, e sad to ne valja, idemo mi dalje i tako dalje. Cijela tranzicija ruska je u stvari da oni koji su bili najmilitantniji postali su najbogatiji. UDBA, NKVD, pitaj Boga ko. Ništa nije bolje bio ni meki komunizam, ovaj naš samoupravni. I on je također odgovornost pojedinca i njegovu kreaciju nekako izmestio i tako dalje. Dobit ću posao u preduzeću, dobit ću stan, dobit ću ovo, dobit ću ono. Sve su to neke vrednosti koje mogu ovako da se prihvate, ali su uništile to što je važno i to što se zove jedna odgovornost za sebe, jedna odgovornost za druge u smislu da kažem napravimo društvo koje će dati meni šansu, ali ne na uštap drugoga. I to su dva tipa društva. Jedno je društvo koje neguje individualizam i kreaciju u jasnim pravilima igre i drugo koje neguje taj kult izvršioca. Ja treba da uradim to, veži konja da ti gazda kaže i ti onda niti traži ni građanska, ni radna, ni bilo koja druga prava. To tako bude. Znači, da li država može da pokrene razvoj? Da li država može biti preduzetnik? To je jedno pitanje koje visi u vazduhu. Ja mislim da veliki broj građana i dan danas očekuje od države da bude preduzetnik. I to mu se saopštava. A istovremeno
država nije ono što treba da bude. Da bude ram, da bude nešto što ima pravila igre, da zaštiti svojinu, da zaštiti ugovor i da mi da šansu da ja sa unapred poznatim pravilima igre pokušavam optimizirati svoj položaj u društvu. Ovdje ja često optimiziram svoj položaj na teret društva, na teret drugi. Ja ću dobiti od nekog nešto. Ovaj će dati, ovaj će otvoriti fabriku, ovaj će povećati penziju, ovaj će dati vakcinu, tako dalje i tako dalje. Prosto je jedan metabolizam je malo tu izokrenut i mislim da je to da je to veliki, veliki problem. Država ne može i da hoće da napravi to što je obećano. I to se pokazalo da država kad izađe iz toga da je ram, da je pravila igre, da je skup procedura koje su za sve iste, ona prestaje biti država, ona postaje nešto što nije po prirodi stvari, njena funkcija i što najčešće se dobro ne završi, zato što se investira javni novac, a privatni su interesi. Zašto je dobra liberalna država? Ona je dobra što ne treba da uzme mnogo, ali ono što uzme treba precizno da podeli nekome. A ove socijalne, naročito komunističke države, one uzmeju koliko hoće i daju kome hoće. E, u tom kontekstu država kao ram je ovdje dosta potisnuta, kao jedna platforma na kojoj mi igramo jednu igru i država treba nekoliko samo stvari da pazi, ona to ne pazi. Znači, država treba da pazi da nema prevara, a prevara ima često u sadejstvu države. Država treba da pazi da dužnici vrate svoj dug. Ako je na zakonu taj dug zaslao. Ne, ovdje se država bavi da se oprosti dug dužnicima, da se kazne poverioci. Kroz 50 godina istorije, i ruske, i naše, da zaštiti dužnike. Dužnike zaštiti, da uzme, da oni koji su gradili regularno kuće, da njih kazni i uzme im porezni doprinos, a ovima da pravi kanalizaciju koji nisu platili ništa. I tako da. I stalno se tu zamenjuju teze i tako dalje. Kad je došla sa tranzicija, ta i takva država koja nije se osposobila da bude jedna mreža koja te razne suprotstavljene interese na neki način javno propušta kroz sistem da tu nema tamnih strana, ona se pojavila odjednom da je ona ta koja će obezbediti razvoj i koja će obezbediti strane investicije. Kao što je mantra slobodne trgovine o kojoj smo mi pričali. Naoko puna velikih vrlina, ali zavisi za koga i u kom momentu, tako je mantra o stranim investicijama također nešto što je globalni fenomen, kao da neko nekom dolazi da mu nešto uradi i da mu nešto učini. Pa nisu ovi otišli sa investicijama u Kinu da Kinezima nešto urade dobro. Oni su, kao ono što Adam Smith kaže, ne dugujemo mi dobar ručak zato što je dobrodušan mesar. Ne, on je sebičan. On ima svoje interese, on nije altruista, ali je napravljen sistem slobodne konkurencije gde se ta dva naoko suprotna cilja ostvaruju. On je ostvario profit, a mi smo jeli jeftine i dobre šnicle. E, tako je i u svim drugim stvarima. I onda te strane investicije u smislu izmještanja proizvodnje iz razvijene i nerazvijene zemlje postoje globalni fenomen. E sad, tu su različito neke zemlje prošle. Neke zemlje koje imaju strategijski na dugi rok jednu jasnu politiku šta su time želele da postignu, one su na kraju uz mnogo truda, mnogo žrtava i tako dalje dobro prošle. To je Kina. Znači, Kina je nešto što se diglo sa stranim investicijama. Ali kako se je moglo dići? Zato što je na vrhu u društvu koje je vrlo specifično kinesko društvo. To je jedan mandarinski sistem koji se transponuje samo kroz vreme. I to je zemlja koja igra na vekove. Ta je zemlja ne igra na kratak rok. Stvorila se ram da se dva naoko suprotna cilja ostvare. To su Kinu ostvarilo do sada. Ne znam kako se ostvarilo dalje. To je da imaš jedno unošenje tržišta i liberalizma u ekonomiju, a da imaš jednu čvrstu partijsku strukturu. I napravljena je jedna simbioza krupnog kapitala i uslovno članova vladajuće klike koja ima sad svoje druge izvore moći. I Kina je u stvari
na taj način startovala sa nečim što ga, čega je ona imala u izobilju. To je jeftin rad. Jeftin rad je bio okidač da ovi dođu tamo. Ali Kina, za razliku od drugih zemalja, imala je to obilje toga resursa. Obilje resursa. Kina je shvatila da će kroz strane investicije ići polako na preuzimanje znanja koje dolazi sa investicijama. Taj spillover efekat je u Kini jedino profunkcionisao. Oni su učili radeći teško. I oni sada, na kraju 20. veka ili 20. godina 21. veka, imaju ogroman broj preduzeća koje mogu funkcionisati nezavisno od centrala. Nezavisno od centrala. Nisu druge države to uspjele. Kinezi su iz jedne fabrike automobila naučili, pa sad imaju svoje fabrike automobila. Mi smo imali stranu investiciju Fiat u Kragujevcu i posle 50 godina nemamo je. Znači, nismo išli na taj koncept da mi u stvari se privremeno žrtvujemo radi ostvarenja cilja da mi naučimo. Znači, oni su u čitavom nizu grana to naučili. Kina je išla da ide, da drži strukturu raspodelu unutra kroz jeftin rad, jer je imala mehanizam da je drži. Ne može ti se iz Kine slobodno kretati. Ne može se iseliti. Gde god dođeš Kinez, vidi se da je Kinez. Pre 60. godina. Nisi imali pravo na kretanje. Iz regiona u region. A kamoli napolje i tako dalje. U malim zemljama evropskim to nije moguće ljudi zaustaviti. Prema što i Rumune zaustaviti, oni su na plinskoj boci beže preko Dunava. Ili da ne kaže ovi drugi narodi. Prosto nije ista situacija i tako dalje. Znači, oni su uspjeli da nekako sačuvaju konfiguraciju tog političkog sistema do sada, uz velike represije, sjetimo se Tiananmena i tako dalje, pobuna, i da na neki način dignu produkciju. Ali, da oni su došli do tačke gdje će morati labaviti raspodela. Ne možeš i natjerati, možeš natjerati da proizvode patike, da proizvode automobile i tako dalje, a ne možeš i natjerati na inovaciju. Ne možeš i natjerati na razmišljanje u smislu da nema još uvijek ni jednog kineskog proizvoda potpuno novog koji svijet nije nikad vidio. Nema ga. Ja ga bar možda ima, ja ga ne znam. Znači, oni su došli do tačke da su strahovito kroz jedan kratak period uspjeli da imitiraju i da nauče. I da proizvedu sada autobus koji nisu mogli, tramvaj, najvrhunsku železnicu. Ja mislim da te železnicu Kine, što sam ja vidio, to ne postoji nigde na svijetu. Amerika je zaostala država prema Kini. Znači, ta jedna vizualizacija tog tehničkog progresa. Ali ja, koliko znam, sve te konstrukcije su nemačke, ti vozovi koji lebde ili su američke, ili su ove, ili su one. I oni to sad znaju proizvoditi. Ali da li imaju oni sada ovo što kažu leteće vozove, to još nisam video. Razumete? U tom smislu došli su do tačke gdje će se morati dve stvari da se dese. Ili da se ta raspodela drugačije organizuje, da ti koji to kreiraju, da imaju od toga dohodak, ne samo uska grupa pod kontrolom partije koji su ovi bogataši, tako i na koliko sad milijardera već ima. Ali govorimo o srednjoj klasi koja nosi tehnički progres. To su univerziteti, to su istraživači, to su inovatori i tako dalje. Znači, to preduzetništvo je se primilo, i Kineze imaju izgleda taj talent, ali kreativno preduzetništvo, ja koliko vidim, sad je to tek, ja mislim, sad je najdelikatniji period Kine, jer se globalno situacija menja, pokidaće se ti lanci, globalizacije, verovatno, konflikti vojni će također biti prisutni, to nema tu spora i tako dalje. U tom smislu, koegzistencija jednog specifičnog političkog sistema, jednog privrednog sistema, jedne ipak otvorenosti i tako dalje, koja nije bila prisutna. Oni još uvijek to kontrolišu, internet i ovo i ono, i protok informacija, i građanske slobode, i kreaciju. I to je jedan ogroman sistem koji funkcioniše, verovatno, najbolje moguće u smislu da to što se pojavi kao problem, da ga na neki način drži pod kontrolom, ali je veliko je pitanje koliko će se to moći održati. Ja mislim da su pred Kinom jednostavno veliki izazovi. Jednom rečem, strane investicije su im mnogo donele,
ali donijeli su i čitav niz problema po vladajuću elitu koja je donosila tu odluku. Nisu džaba Kinezi kroz svoju istoriju imali te skokove, da li izaći napolje ili ne ovdje. Mi, ja lično sam laik, ja to samo provizorno znam, ali od toga da napraviš zid, da se odvojiš od drugih, to je jedna filozofija. Pa da onda napraviš mornaricu koja kontroliše ogroman deo Pacifika, Indijskog okeana, pa da tu mornaricu potopiš, da se opet zatvoriš, pa da uđeš u komunizam, pa da izađeš iz nekoga tog, te vrste komunizma, a da ostanu njegove restovi. Prosto to je jedan eksperiment. Da, ja mislim da to treba proučavati ti 5000 godina, ali mnogo dublje nego što je meni dostupno, da bi razumeo to kinesko čudo, kao što je Engleska također jedan laboratorija jednog modela društva, to je društvo evropsko, to je društvo zapada. Kina verovatno može biti model društva istoka koje je meni bar nepoznato i u tom smislu konfiguracija države kao preduzetnika, države kao kreditora, države kao kontrolora rasporeda, države kao agenta tehničkog progresa, to je vrlo, vrlo sve specifično. Rusija već nije ni blizu toga ostvarila to slično i tako dalje. Rusija ima svoje proizvode koji su verovatno superior samo vojno-industrijskom kompleksu, ali nema proizvode široke potrošnje koje su superiorni odnosu na zapad, što Kina ima i tako dalje. Nema taj potencijal, nema sve to skupa. A opet je jedan azijski model društva sa opet indirektno jako komunističkom partijom koja je sad sasvim drugačije zove, koja ima centralizovanu vlast, koja ima personalizovanu vlast i tako dalje. Tako da je privlačenje stranih investicija u Kinu je išlo po jednom toku i dalo globalno jače efekte, u Rusiji išlo po drugom toku. Šta je autentična industrijska klasa koja je nastala u uvoznom kapitalu? To ima Koreja, recimo. Rusija nema tajkune u domenu konkurentskih roba. Ima i u naftnom kompleksu, ima i u rentama, ima i možda, ja mislim, čak nema ni vojnog kompleksa. Ono što je uradila, recimo, jedna druga civilizacija koja jeste slična kineskoj, ali opet je različita, to je koreanska civilizacija. Da je jedan oligarhijski sistem, jedan što kažu, vrlo oskudna demokratija, uspjela da napravi globalne proizvode. I ja mislim da nema zemlje koja je kultu znanja dala veći značaj nego što je Koreja. Ja govorim sad od nekog svog malog iskustva. Ti kad ideš po Kini, ne vidiš ti toliko taj kult znanja. Ja sam bivao po tim universiteta na Kini, nisam nekako bio ja fasciniran. Ja ne mogu da svedočim, ja ne, niti znam to, niti sam duboko mogao da uđem. Nekako mi nije mirisalo na jednu ekskluzivnost ni Harvarda, ni Princetona, ni Cambridgea. Nije mi, ali recimo u Koreji, to je sasvim sad drugi slučaj. Ja nigdje u životu nisam vidio da je taj jedan oligarhijski sistem, da je toliko, da je kult znanja postala religija. Nema Koreja ni hramova, nema ni Kina, nema religiju. Nema svoju autentičnu religiju. Nema ništa, tamo se ništa ne obožava sem tog Samsunga. Ja sam bio u prilici da vidim u istraživački centar Samsunga, ta deca postrojena koja satima čekaju u uniformama. Deca od 12-13 godina, ovi kasniji osnovci, da uđu u taj hram, ti čudesa tehnički, ti sajber tehnologija i tako dalje, ti vidiš da je to u toj naciji glavna stvar. Nisam video to ni po Americi, ni po Evropi, ni po Srbiji, da se toliko narod ide da vidi tu neku atrakciju, industrijsku atrakciju. Da, tehnološku. Tehnološku. Inovaciju. To je zaista, zaista fascinantno i da je nađen opet model oligarhijske strukture finansiranja, državnog finansiranja sa tako fascinantnim rentabilni proizvod kao što je Hyundai, kao što je Samsung, kao što je ovo, kao što je ovo. Ali cena toga je velika. Nije taj Hyundai tamo jeftin. On je sav okrenut ekspanziji, okrenut izvoz i tako dalje. Društvo to tamo prihvata. Društvo to tako prihvata. Znači, opet je prisutnost Amerike u Južnoj Koreji, ali to je tip društva.
Ja ne znam kako funkcionišu oni gore, što prave bombe, onaj Severna Koreja i tako dalje, ali očigledno da je ona se opet skoncentrisala na nešto posebno. Ali u evropskim društvima je situacija drugačija, jer je prosto manji su prostori. Ljudi sve više i više znaju i veliki broj evropskih zemalja nema takav kult stranih investicija, recimo kao što ima Srbija. U Srbiji je to sad postalo, što kažu, jedna vrsta božanstva. Ja sam prosto zapanjen koliko se tome pridaje u javni i koliko se od toga mnogo očekuje. Ja mislim da se očekuje nešto što nije namera ti koji dolaze da to urade. Niti će oni to uraditi, niti se može očekivati da će uraditi. Tako da bi iskoristio ovo da prosto da uzmem dva primjera. Da uzmem Sloveniju, koja niti kuka za stranim investicijama, često i ne dopušta, vodi svoju politiku, razvija svoje brendove i penetrira ostale. Znači, Slovenija kao najrazvijenija republika bivše Jugoslavije i zemlja koja je najbolje pošla u tranziciji, njen je cilj upravo suprotno cilja Srbije. Njen je cilj da ima sopstvene brendove, sopstvenu industriju, sopstveni razvoj i da izvozi. I da izvozi i da zaposeda druge teritorije. I vi sad pogledate, kad pogledate šta Slovenci imaju u Srbiji i šire po Bosni, nemaju Hrvatske, ali mi ne daju ovi, ali od Crne Gore, Makedonije i tako dalje, znači oni sad penetriraju i njihov se razvoj pokazao po meni kao vrlo, vrlo jedan osmišljen razvoj. Za razliku od toga Srbija se sva koncentrisala da privlači strane investicije sa jednom idejom da će im dati dve stvari koje ona nema. Prvo, da će im dati jeftin rad u zemlji u kojoj stanovništvo opada, u kome prosječna starost raste, u kome postoji odliv radnika na zapad. Znači, mi nemamo taj resurs. Kad Kineza kaže, evo ti 1000 radnika, imaš 1000 radnika. Evo ti 10.000, evo ti 100 miliona, oni to imaju. Da. Mi nemamo to. Nudimo nešto što nemamo. Znači, mi nudimo nešto što nemamo, nudimo i još usput nešto što također nemamo, to je novac. Zašto mi to radimo? Ako je to tako dobro, zašto to svi ne rade? A ako je to tako dobro, zašto to je zabranjeno u Evropi? Zašto je ta državna pomoć vrlo, vrlo ograničena po svim zemljama? Jer svaka državna pomoć remeti slobodno tržište, remeti kalkulaciju, remeti jasno utvrđivanje troškova i rezultata i tako dalje. I prosto je, znači da nešto drugo u državi nije u redu. Ja sam se prosto šalio jedan puta, to je ko kad bi vi dođete u neki grad pa imate bazen, pa imate suncobrane, pa imate, šta ja znam, sve i sve ulazi džabe. I još uspod dobijete kafu džabe. I onda se vi pitate, zašto bi to meni neko dao? A ovaj bi cinik pomislio, pa ja verovatno ću u tom bazenu dobiti gljivice. I neku šupu, nešto će se desiti. Jer je prosto nenormalno da ti daješ nešto što nemaš. Ja bi čak mogao da shvatim da daju neke brownfield stvari, da daju te neke fabrike koje ne postoje i tako dalje, koje ne mogu sami da se krenu u tom nekoliko. A davati gotov novac, davati keš, ja ne vidim na dugi rok to i vrlo se brzo može desiti kad se prestane taj doping, ako su došli zbog dopinga, a on mora pa da se pokupi da odu i da se desi oko sa Fiata što se desi. E sad ajde u Slovačku, ajde tamo, ajde vamo i tako dalje. Ono što je najveći problem meni stranih investicija, što mislim da ovdje niko i ne razmišlja, i da li je to moguće, ja ne znam, da ti na kraju učiš kroz to i da ti oni daju svu tačku da ti nešto naučiš. Ako ti se samo uključiš u podelu rada na nivou doradnih poslova, na nivou manipulativnih poslova, na nivou poslova gdje nije zadnja reč tehnike, gdje ti nikada ne možeš doći do proizvoda kao što je došao Kinez, da on sad ima automobil. Kompletan kineski automobil. Iskopiran Ford, iskopiran, šta ja znam šta je sve iskopirano. Znači, oni su igrali na tu igru i oni to sada imaju. Mnoge zemlje koje su niže faze razvoja od Kine, kod strane investicije, imaju sad proizvod, konkretan proizvod. Imaju Volvo autobus u Teheranu. Nema, ne liči on baš na Volvo, liči na Volvo pre 50 godina, ali on ide i on nešto radi. Imaju traktor, kako smo mi imali traktor, šta ja znam, Ferguson, licenca, pa na kraju smo ga znali napraviti, sad ga nemamo.
Znači, ni to sad nemamo. O nekim geostrateškim pomeranjima mi ćemo ostati bez tačke da se to prosto jednostavno na dugi rok ti nikada ne možeš stići da budeš ni prva ugradnja, ni prvoj proizvod. I mislim da je to vrlo, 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 vrlo delikatno, jer su granice razvoja koje daje strani investitor po prirodi stvari, vezano sad za društvo, za državu, za naciju, te granice imaju svoje limite i u tim limitima ti ne možeš da poboljšavaš svoju tačku podeli rada. Znači, kao što pojedinac kaže, ja idem sad u neki poslovni život, idem u neku karijeru, gradim. Da li ja mogu očekivati da ću ja u toku tog svog životnog ciklusa pomerat se na lestvici? Da li ću ja od mlađeg referenta doći do savjetnika u preduzeću? Da li ću ja od asistenta doći do redovnog profesora? Da li ja imam neku konfiguraciju i stepenice kojima ja idem? Ako ću ja čitav život biti mlađi referent, ono, Koraj Šojić, onda je bez veze, mislim to. To prosto je jedna situacija. E, tako je u proizvodnji. Ja polazim u jednoj tački, polazim kao dobavljač, recimo, hipotetički Fiat. Pa postaje dobavljač za prvu ugradnju, pa ovamo, tamo i na kraju imam, na kraju čitam motor. Kakav takav. E, ja ne vidim... Da prosto ja sam očekivao da će se kroz te dobavljače na neki način ti grozdovi širiti i to je možda i mesto male zemlje. Međutim, i u Fiatu ja to nisam vidio. Manje više su dobavljači otvaraju svoje afilijacije. Oni se prosto, sklapa, da. Samo se sklapa. Ništa se nije išlo korak dalje. Ja ne vidim, naime, ja ne kažem da toga možda nema, ali ja ne vidim da se nama dala šansa da mi širimo gamu proizvoda koje mi nudimo okolo. Mm. A onda ako daješ tolike subvencije, a da nemaš taj spillover efekat, da nema tu nove tehnologije, novog znanja i tako dalje, i znanja koje samo ostaje sad kod tebe, koje ti ne mogu uzeti, ja ne vidim da je to put razvoja. Da li to sad treba privremeno raditi? Verovatno treba. Da li je to iznuđena stvar? Verovatno jeste iznuđena stvar i tako dalje. Neću ja da budem kritičan za nešto kad nema izbora, ali nekako ja ne vidim da se u tome uopšte razmišlja. Da kažemo, ako ćete to da radite, daj da vidimo to. Pa ćemo dati subvencije ako nam date tu fazu, tu narednu fazu. Da, ali ta politika se ovdje u suštini reklamira kao nešto što je dobro, zato što se otvaraju radna mesta, razvija se lokali, stare fabrike se, ne znam, oživljavaju, ponovo nastavljaju da rade. Znači, to se prodaje kao na jedan drugi način, ne kao naša šansa u znanju, u know-how, da mi naučimo kako nešto pravimo, nego kako da... Pa izgleda da je tako. Mi smo ušli u tranziciju zato što je stara industrija propala, devastirana i tako dalje. Pa smo onda kapitalne stvari prve prodali, što je bila politički verovatno oportun i tako dalje. Tako da mi ulazimo sada u međunarodnu podelu rada da nam su ključne tačke gdje curi dohodak i gdje se on vidi. To su trgovina, to su banke, to su osiguranja. Znači, to su tri tačke. Šta ostaje u Londonu posle svega? Ne ostaje ovaj, kako se zove, Jaguar, ali ostaje ovaj, ostale su banke. Znači, to su neke tačke. Kako je počelo razvoj kapitalizma? Zašto se on zove trgovačko društvo? Trgovačko društvo. E, to je na kraju smo mi te tačke gdje se to predmećuje, gdje se to vidi i onda smo došli ovdje u situaciji da mi imamo čitav niz tarifa koje nema i na zapadu. Mi smo imali tranziciju bankarskog sistema gdje postoje 1000 sada proizvoda bankarske koji te samo koštaju. Da. Znači, ti si došao do jedne tačke gdje ti više ne možeš da upravljaš ničim i tako dalje. Pa si došao u trgovini i tako dalje. Ne kažem ja da se to možda moglo izbjeći. Ali nije se moralo baš potpomagati taj proces. Zašto Ljubljanska banka hipotetički kupuje banku ovdje? Pa očigledno da mi ne možemo u ovome kontekstu koji mi imamo, odnosa države,
i preduzetništva da napravimo nešto bolje. Mi smo, imamo naše banke, sve su propale. Jer one su naštimane da daju kredite ciljnoj grupi koji se neće vratiti. Ako je to tako, onda je bolje da i nemamo. U tom smislu strane investicije i kretanje kapitala, to je u redu. Ja mislim da se o subvencijama ozbiljno treba porazmisliti, da se one izlože mnogo rigoroznijim tretmanom, da to ne bude ovako davanje ko kasica prasica, da ti više ne znaš zašto da daješ, da imaš dugoročne ugovore i tako dalje. Da li to sve tako lako napraviti? Pa verovatno nije lako napraviti. Ali da ti, odnosno trebalo bi neko telo državno da napravi studiju slučaja i da tačno vidi šta se dalo, šta se dobilo. Ovako se meni čini da mnoge subvencije su tako bile izdašne da ti daš po 150.000 evra za jedno radno mesto da bi se plaćali porezi i doprinosi, ništa više. To su plate i onda je pitanje povratka toga. I ako je taj povrat u roku 5 godina, to se ne može vratiti. A cijela ta priča, kad se u našoj javnosti kaže traže strani investitori. Pa šta će drugo da traže nego da traže da dobiju subvenciju ako mogu. Apropo ove naše priče o slobodnoj trgovini. Pa Englezi ti isti tvrde da je slobodna trgovina globalno potrebna u 19. veku. Ne kažu u 16. Kad je jaka Holandija, kad je jaka Španija, kad im ne daju. Zašto oni navigacioni akt ukidaju polovno 19. veka? Zašto? No. I sad kad oni nama kažu, pa normalno da kažu, znači ti si došao u situaciju da prosto u jednom sasvim drugom vremenu, u jednom sasvim drugom kontekstu funkcionišeš na bazi preporuka koje ti daju oni koji to sami nisu radili. U to vreme kad su oni bili tu. To što da li mi možemo iskoristiti šansu kao Kinezi posle 20-30 godina teškog rada da dođemo do tačke da kažemo, e sad mi znamo i možemo, to, nažalost, do sad nismo pokazali. I te licence koje smo kupili i osvojili 45. godine, počeliš od fabrike traktora do fabrike automobila i fabrike televizora, to su sve licence. Sve su licence propale, a ti fabrike su opstale. I sada postoji Siemens, i sada postoji Philips, i sada postoji Fiat, a nema ti naših preduzeća. Znači, nešto u tom našem razvoju treba domisliti da kad se u to uđe i ako se troši javni novac, da se na neki način, ima veći stepen verovatnoće u dugoročno održivost tog projekta. Mislim da je to važno pitanje, pa bar pitanje da se postavi. Ako se ne može rešiti, ako je iznudica i tako dalje, daj šta daš, što je kod nas je stalo za juče. Ne može se ući u jedan projekat, nažalost mi smo ulazili, kao što suđu Kinezi idu na vreme, na dugi rok, gde se može stvari videti. Znači, jedno je da li imaš društvo kontinuiteta i kaže Kina je večna, mi ćemo se podešavati, ili sada ideš od izbornog ciklusa do izbornog ciklusa. Da, Kinezi su 80-ih je rečeno, nije važno da li je mačka crna ili bela, da. To je njihova politika spore tranzicije koja je trajala. Pa da, ali oni imaju svo vreme ovoga sveta, mali narodi nemaju svo vreme ovog sveta i potpuno je druga konfiguracija. Potpuno je druga konfiguracija. U tom smislu mislim da je ovo pitanje treba postavljati. Koje je tu sad rešenje? De subvencionisati? De ne subvencionisati? Sa koliko subvencionisati? Da li ići preko resursa koji su ti raspoloživi? To meni je logičnije. Pa meni je logičnije da ako imaš prazan stan, da daš rođaku da stanove džaba, ne da mu plaćaš kiri. Pa da. A meni se mnoge stvari liče da prosto trošiš ono čega nemaš, to je gotov novac, a istovremeno ne uslovljavaš i da, tako dalje. I otvaraju se čitav niz drugih pitanja. Od ekoloških pitanja, od sanacije štete, od ovoga, od onoga, od 1000 stvari, od troškova koji se nenadano mogu doći, od urušavanja penzionog sistema, od ovoga, od onoga i tako dalje. To su sve, nažalost, male zemlje, tipa naše, one često funkcionišu u iznuđenim rješenjima. I onda se pusti da se jedan problem zapusti kao i freelanceri, sad odjednom
Sve, naime, sve je lek specijalis. I to je problem. Problem je, znači, da li društvo, prosto mislim da je to poruka ove priče, da se mnogo mora dublje domisliti bilo kakav društveni projekat i preokret. A ovako sipanje rešenja iz rukava, ja mislim da će tek post festum otvoriti čitav niz pitanja. Država i treba da ima instrumentarijum da malo gleda unapred. Da vidi šta će se desiti. A kod nas, nažalost, svi su iznenađeni. Svi su iznenađeni i stalno je za juče. Počevši od bilo koliko društvenog događaja. Je li tumbanje koje se naprave u državi, u konceptu industrijskog razvoja, u konceptu obrazovanja, u konceptu zdravstva, to se ne može tek tako rešiti. Prosto rečeno, javni prostor treba da bude otvoren za razne vrste upozorenja koja stoje. A da je rešenje lako, rešenje nije lako. Ali da je rešenje ovo, da je važno samo do sutra nešto, pa mislim, to nam se često pokazalo, što smo brže išli, sve smo dalje od cilja. Što se više menjamo, sve smo manje drugačiji. Sve smo više isti. Sve smo više. Pa jeste, to je to. Zato se Srbija vrti u krug, u geostrateškom smislu, u političkom smislu, stalno se recikliraju razne ideje i zato smo mi od 1912. ponovo pred pitanjem koje su bila postavljena pred prvi Balkanski rat. Geostrateški, koncepcijski, istok, zapad, sever, jug i tako dalje. To je prosto problem da se vrtimo u krug. I to i polako nastupa zamor i tako dalje. A to nije dobro jer u svakom novom krugu benzina je sve manje, odnosno stanovništva je sve manje, ono je sve starije, potencijal je. Neko će sigurno od komentatora da kaže to, mogu već da vidim takav neki komentar, a to je da nama u stvari na neki način naši istorijski neprijatelji nikad nisu dozvolili da se razvijemo. Koliko vam to ima smisla kad neko kaže jeste, ali nama nisu dali Nemci, nisu nam dali Amerikanci, nisu nam dali ovi, nisu oni. Pa ne, ja znam da će to reći. Pa ja i ne pričam, ja znam. Mada ja koliko sam gledam te komentare, oni nisu ništa posebno loši, da čak daleko od toga. No nije moja ideja da ja znam. Da. Stare, ja prosto govorim svoje mišljenje, ja ne tvrdim da je tačno. Da, tako vam zvuči taj argument. A zašto su baš nama nisu dali? Pa da. Zašto smo mi na mi? Pa nije, znate, što kažu, ono što je Tolstoj rekao, sve sretne porodice liče jedna na drugu, a sve nesretne su nesretne svoj sopstveni način. Prosto vi imate hiljadu razloga da nešto nije, a samo jedan da nešto jeste. To je ko student kad dođe na ispit pa kaže, profesor, ja sam učio. Pa ne pitam ja tebe jesi učio, jesi ti naučio. Ovdje se utvrđuje jesi naučio, znači nisi ili jesi. A to koliko si ti učio? Ako nije, i ko je tebi smeto? I da li ti je baba slala po burek? I da li je komšinica te terala nešto da radi? Sve to postoji. Da. Ali zašto baš ne bi dali? Da. Zašto? Ja znam da je to već to. To je argument, vrlo prisutan. Ne, to jeste. Ali imaš isto i mitovi. Mitovi su, kaže, mi smo kuća na sred puta. Pa nako, ali veliko je to pitanje. Pa zašto Švajcarska nije kuća na sred puta? Da. Pa Švajcarska je srce Evrope, pa nije ratovala. Dogovor je bio Nemaca i Francuza, Italijana, da to ne razvaljuju te sefove, jer tamo je to napravljeno. Zašto smo mi to uradili? To je sad hiljadu nekih pitanja. A ti se vraćaš na jedno pitanje. Pa pričaj da je to Sveti Sava rekao je li ili nije ili tako dalje. Mi smo istok na zapadu i zapad istok. Da li je rekao ili nije rekao. Ali prosto to je kontradikcija na dijektu. Između dva velika naroda, između Osmanske carevne i Nemačke, pođu Turci na zapad preko nas, pođu Nemci na istok opet preko nas.
A i drugi su na tom putu. Poljaci su na tom putu. Pa nije Poljaci, nisu Mađari pa su na tom putu, pa su Bugari na tom. Pa da, da, pa i oni su... Ne, ne, ali prosto je, svaki narod ima taj problem. Svaki je na nekom putu. Pa i Grenland je, ona Island je na putu za Ameriku. Sa šalu na stranu, ja nemam rešenja i sve oni koji se ne slažu sa mnom, nisam ja ni došao da se neko sa mnom slaže, pa ja se sam sa sobom ne slažem. Nego prosto da o tome treba razmišljati, da. Treba. Da li svako treba da ima svoju argumentaciju, treba. Suština ove priče, ljudi, ništa vas ja ne ubeđujem. Vi sami razmišljate o tome, ako nemate šta drugo da radite, ne bi bilo loše. Kad bi većina razmišljala, možda bi možda došlo do neke sinteze. Zašto smo mi podvojeno društvo? Zašto to? Da, polarizam. Zašto mi nemamo društvo? Da. I tako da je. To su sva pitanja koja se mogu rešavati kroz neku raspravu, kroz neki dijalog, ali ovdje je prosto, ovdje je vlada jedno načelo u javnoj debati, pusti knjigu, udri čoveka. Dobro, nećemo nikoga da udaramo. Hvala vam puno na vremenu i na razgovoru. Nastavite da pratite kanal, ne zaboravite da se prijavite i da preporučite klipove vašim prijateljima.